Sada ću da pozovem telefonom Mojsija da dobijemo info iz prve ruke o najvažnijim biblijskim temama. Da, dobro ste čuli, Mojsija, starozavetnog proroka. Evo signal, halo? Mojsije, kako si, šta radiš? Pa evo, tihujem posle večere. Mojsije, ja bih da mi pojasniš ono što smo pričali, ako se sećaš. Ali ja nisam Mojsije. Dobro, jel kod tebe 13. vek pre nove ere? Jel se javljaš iz kananske zemlje? Jeste Kanan, ali ja nisam Mojsije. Jel tvoja žena Sefora? Jeste, ali ja nisam Mojsije. Jel imaš brata Arona? Imam brata Arona, ali nisam ja Mojsije. Jesi monoteista i sledbenik Jehove? Ma jesam, ali nisam Mojsije. Dobro, nisi Mojsije, u redu, ja sam Mojsije. Zovi se kako hoćeš, mi te zovemo Mojsije već 3000 godina i tu ti nema pomoći. Nego, reci ti meni, zanima me, kad si bio na Sinaju i kad ti je Bog dao 10 zapovesti. A nije 10, nego 50. Koliko? 50. Imaš, sve sam napisao u Tori, ali treba da sabereš. Dobro, reci, na kom si ti jeziku pisao kada tvoj jevrejski narod u to doba nije imao pismo? Ma brate, nisam ja Jevrej, ja sam misirac. Šta, pisao si hieroglife? Ne, pisao sam demotski. A ko je posle prepisivao, ja ne znam. Mene zanima kako je Bog tebi napisao te zapovesti. Jel to uklesano nekom rukom, nekim čekićem, dletom, u kamen, ili to nekom kredom, mastilom? Ne. Kako je to? Čime je to napisano? To ne mogu da zamislim i na čemu. Na kamene ploče, bilo je 10, ali svaka teška ko tuč. Pa nisam mogao da nosim dole, znaš koliko imam, vraćao me 100 put gore, čas dole, osedeh od te šetnje. Ko da si šetao do Strasbura? Što je najgore, na svaku je napisao samo 5 zapovesti, ja mu kažem, nemoj tako krupna slova, stisni malo, a džaba, grmi oko njega sve, ništa ne čujemo buke, to Vuvuzele ili vuzuzele? A svaka ploča debela, a moglo je i tanje, ali kome da se žališ? Prošli put si mi priznao da si ti s Aronom pisao zapovesti. A reci mi, jel još čuvaš onaj štap kojim si razdvajao more? Ma ne radi to meni, ja ni čorbu, tanjiru nisam uspio da razdvojim na 2 strane. To je sve Aron odradio. Ja sam samo folirao, kao mašem štopom i vičem sezame od ove more, otvori se, a on se bavi tom magijom i tim stvarima. Da znaš da sam posumnjao u to. Kada ste bili pred faraonom, napisao si da si Aronu rekao da spusti štap pred faraona, a nisi ti spustio. Pa gde ja, meni to ne radi ništa. Ja se uplašim kad videh i svoju zmiju. Da. Još da je ja i uzmem u ruku. Aron je to sve smislio i zato sam ga stavio da bude prvosveštenik. Ja se ne razumem u to. I još nešto me zanima, Mojsije. U naše vreme se mnogo priča o zavetnom kovčegu, koji je car Solomon pohranio u svoj hram, sećaš se? Koji car? Nikad čuo. A da, ti si mnogo pre njega, da, ti ni Davida nisi upoznat, ti pamtiš samo Avrama, tako. Hoću da kažem, nebitno, jesi stavio u neki kovčeg one slomljene ploče zapovesti? Kako si uopšte smeo da zlomiš ono što ti je Bog dao? Meni to nikako ne ide u glavu. Ja sam oduvek bio buntovnik. Kad me nešto iznervira, ne slušam ni Jehovu. Kažu, priča se, sad puno ima priča, da je u tom kovčegu neka nuklearna energija, neko snažno zračenje, božanske neke energije i to. Ljudi izmišljaju. Ja sam to strpao u jednu škrinju i Aron se doseti da to narodu bude relikvija. Nema tu ništa polomljen kamen samo, ali to smo mi bacili u more. Ne verujem da to neko to našao. A što si toliko godina, 40 godina, si vukao narod kroz pustinju? Pa od Egipta, to jest od misirske zemlje, za mjesec dana može da se dođe peške. Pa
do Kananske. Ne znaš ti šta se nama dešavalo. Prvo smo se izgubili, pa onda nas prebili neki nomadi jer smo im prolazili kroz zemlju, pa nas zarobili. Nekoliko godina smo čamili u getu. Ni koru hleba, ni vode nam nisu davali. Kamoli da vesti neke prenesemo narodu. Ko RTS lebati? Pa kad su nas konačno najurili zbog neke bolesti koju smo zapatili, onda nas poslali na pogrešnu stranu, pa smo morali zaobilaznicom oko Misira, pa izbile pobune, pa se narod međusobno pobio, ne pitaj, na kraju smo zaboravili gde smo pošli. Ali Bog vas je spasao na kraju. Mojsije, šta ti misliš o ekspertskoj vladi? Čega? Ma sad mi padne na pamet, kod vas se uvek jasno znalo. Vi šetate 40 godina i ipak negde stignete. Znalo se ko je na strani Boga, a ko je neprijatelj. Ovde kod nas svako sve šeta gde hoće, totalni haos. Ne zna se ni ko pije, ni ko plaća. Bore se neki biciklisti pobunjenici koje predvodi Hannibal Lecter, a s druge strane vlasti su za Isusa Nazarećanina, šire njegovo učenje, ko se lača mati i to. A posle Isusa ti si najznačajnija religiozna figura Biblije. Nisam razumeo, posle koga Isusa? A da, ti ni njega ne znaš, pa ti znaš za Avrama i Noja i to je to. Nego reci mi još samo jedno, da te ne zdržam. Dok ste bili u Misiru, zanima me, jesu bile one piramide kod Memfisa? Šta ti je to piramide? One velike 3 građevine od kamenih blokova pored svinge na obali Nila. U naše vreme su to čuda sveta. Ne znam o čemu pričaš. Nebitno, istoričari pominju nekog Keopsa koji je bio 1000 godina pre tebe pa gradio, zaboravi. Da te ne zadržavam dok tihuješ posle ručka. Da, izvini, i to me zanima, sad se setih, koliko je tebi godina sada? Ja kada sam napunio 120, ja sam prestao da brojim. Hvala ti. Javi se ponekad, pa nismo baš toliko daleko, svega par hiljada kilometara i par hiljada godina. Ajde, živ bio. Eto, Mojsije. Namučio se čovjek, svašta preživeo, šta ćeš.